Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas ćemo pričati o mojim favoritima za 2021. godinu kada je nega lica u pitanju i stavila sam poseban video samo za negu lica jer sam otkrila zaista fantastične proizvode i nisam želela da mešam sa ostalim kategorijama koje ćete naravno svakako sve videti u nekom od narednih videa. Ja neću dalje da dužim sa ovim uvodom, već znate kako sve to funkcioniše, podijelit ću po kategorijama, minutaža vas čeka u opisu. A za slučaj da sam neku recenziju napisala ili snimila video ili tako nešto, to će vas sve čekati zajedno sa linkovima u opisu. Tako da ne zaboravite da bacite pogled na to, a mi možemo da počnemo sa prvom kategorijom. Počnemo od umivanja i prvi proizvod koji sam još, ja mislim, ubacila čak i u januarske favorite prethodne godine, znači otkrila sam ga na početku godine, jeste Pure Heals of Propolis serum. Propolis umivalice, izvinjavam se. Ovako izgleda gel za umivanje i ono što sam vam rekla u tom videu i pri čemu još uvek stojim jeste da ono što mi se ne sviđa jeste samo pakovanje. Ovako, inače, pakovanje izgleda i sada prvi razlog u čega mi se ne sviđa jeste što moram da odvojim poklopac od pakovanja. Mene to uvek nervira zato što mi se onda poklopci te zagube. A drugi razlog je to što je otvor na samoj bočici jako veliki za poprilično redak proizvod. I onda tu problem nastaje zbog toga što ovaj gel curi. Ono što sam ja uradila jeste da sam ubacila, odnosno sipala sam ovaj gel u onu praznu bočicu kao za putovanje što možete da kupite u DM-u. Tako sam ga koristila, potrošila do kraja i oduševila sam se. Njegov miris je vrlo biljni, ne znam kako da ga drugačije objasnim, ne miriše me, mislila sam da će da bude slađi kao zbog propolisa meda ili tako nešto, ne, čak mi vuče možda i malčice, citrusno malčice na neke voćkice, ali u svakom slučaju divan je miris, ne isušuje kožu, ne zateže mi koža, uopšte mi nije bio preagresivan. Rešila sam da probam cijelu ovu propolis liniju, ovo je ta propolis foam cleanser, inače imaju, čini mi se, i serum i kremu i ne znam da li imaju još nešto, možete ih pronaći u DM i online kozmetika by Leko, ukoliko se ne varam, i ovaj Pure Heals inače ima nekoliko linija u zavisnosti od toga kakav je vaš tip kože, ali kao što rekao, kod mene zaista ogromna preporuka i čak bih voljela da ga koristim ponovo, nije ono kao proizvod koji jednom sam iskoristila i to je to, nego zaista bih voljela da mu se vratim. Još jedna umivalica koju bih voljela da se vratim i koja me oduševila jeste ova umivalica od CeraVe-a. E sada, znajući po onome što smo se dopisivali iz komentara, nekoliko vas mi je pisalo da vam ova zelena ne odgovara, da vam se više sviđa plava. Inače, zelena je namenjena normalnoj ka suvoj koži i ona je dosta mlečna. Nažalost, jedan i drugi ovaj proizvod su potpuno prazni, pa ne mogu da vam pokažem teksturu, ali tekstura ove umivalice je poprilično mlečna. Ona nije gel u pitanju, međutim meni se mnogo sviđa kako mi on čisti lice. Zaista je koža nežna, ja nemam taj osjećaj kao da mi nešto sad lice masno, neočišćeno ili tako dalje. Lice je zaista lepo očišljeno, skida ostatke šminke koji ostanu nakon ulja ili butera, lepo čisti kožu ujutru, koža ni najmanje ne zateže. Ako imate suvu kožu kao ja, onda znam da je to jako bitno, tako da što se mene tiče, jedan fenomenalan proizvod. Imate ceo video o CeraVe proizvodima, CeraVe proizvodima, ostavit ću vam da pogledate, ali eto da znate da zaista ukoliko imate suvu, osetljivu kožu sklonu iritacijama, mislim da ovaj proizvod može da vam odgovara. Prelazimo na kiseline i ja obožavam kiseline i nažalost ih nisam koristila jedno dva meseca jer sam toliko bila bolesna da mi je sve ovo ovdje bilo odrano, nisam smjela da stavljam nikakve kiseline i mnogo mi nedostaju, tako da sada lečim dušu ubacivanjem u ovaj video. Dva proizvoda sam samo odvojila ovdje. Prvi jeste The Ordinary, ja mogu, mislim, slobodno da kažem, čuveni glikolni tonik. On ima 7%, pH je 3,6, ukoliko vam to nešto znači. Znači, dolazi ovako u kartonskom pakovanju. Ja sam naručila sa sajta Metropolitan Parfumerija. Rekli ste mi da je jako često kod njih rasprodaja, to, nažalost, ne mogu da vam pomognem. Ovo je nestvarno veliki proizvod od 240 ml koji će meni trajati još godinu dana, verovatno. Tako da zaista ne znam. Ono što sam videla
videla jeste da je The Ordinary, čini mi se, objavio da će podići cene svojih proizvoda, tako da, eto, da znate, ne znam tačno kada to počinje, možda je već i počelo, zaista nisam ispratila do kraja, ali u svakom slučaju ovo je jedan fenomenalan proizvod. Mene nije iritirao, zaista, i kada mu se vratim, ne koristim ga par meseci pa se vratim, nisam imala nikakve iritacije, on predivno ispilinguje kožu. Mislim, apsolutno, ja mislim da kogoda je prešao na kiseline da se nije vratio na fizički piling je. Nakon toga koža je predivna, nežna je, zaista se primeti razlika, ujednačena je, nemam ni jednu jedinu zamerku, iskreno uopšte ne znam zašto je počelo da se priča o kiselinama tek u poslednjih nekoliko godina, i da kažem 10 godina, šta je bilo pre toga. Ja se sećam da sam ja kao tinejdžerka ono trljala lice nekim pilinzima da ih oderem, apsolutno za tim nema potrebe, fantastičan proizvod, ekstremno isplativ, mislim da mu je cena bila, nemojte da me držite za reč, ali mislim oko 2000, 2500, na primer, opet kažem, ovo je nešto što će vam trajati godinu ili dve dana, možete da ga koristite. Inače, i ne samo na licu, možete da ga koristite ukoliko imate, na primjer, gušću ili kokošiju kožu, kako ko zove, na rukama, možete da koristite na petama, možete da koristite bilo gde smatrate da vam je potreban peeling, gde smatrate da vam je potrebno da se taj višak odumrle kože skine sa tog dela tela. Tako da, opet kažem, fantastičan proizvod, ogromna preporuka. E da, još jedna stvar, ovo je tonik koji mnogi hvale da je odličan i kao dezodorans, bukvalno da se samo stavi na tufer ili, ne znam sad, ali možete na ruku, ovo je baš kao vodica, na tufer i da se stavi. Ja nisam probala, znam da se ljudi kunu u to, tako da ako je neko probao, vi javite. Drugi proizvod, i juče sam odgovarala na komentari, pronašla sam naišla sam na jedan komentar na YouTube-u koji kaže, hvala ti što si mi ovo otkrila, posao mi je životni favorit. Inače, ja mislim da još nisam dobila poruku od vas da ste probali ovaj proizvod i da vam se nije svidio. Ovo je bio vegan papaja, sam ja to naopako krenula, a nisam, s obe strane isto. Bio vegan skin food bio papaja, aha noćni serum sa 2% kiseline. Ljudi moji, ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo dobro. Znači, ja ovaj proizvod obožavam. Znači, ovo mi je bukvalno otkriće prethodne godine. Da sad ovde, mislim, ne uvredim neki od proizvoda koji stoji ispred mene, ali verovatno najveće otkriće prethodne godine. Ovaj serum ima 30 ml, troši se toliko sporo da će on 30 ml otprilike trajati 2 do 3 meseca. Možete kupiti u DM-u, možete kupiti na Magic Beauty sajtu. Ovo je najnežniji, a najučinkovitija kiselina, najnežnija i najučinkovitija kiselina koju sam ja probala. Bez imala preterivanja, ja mislim da je reakcija od ovog proizvoda, mislim da imate neku reakciju na koži, praktično nemoguće, zato što je nevjerovato nežan. Sa druge strane, je zaista učinkovit. I jeste potrebno kada počnete da ga koristite, naprimjer, kada koristite ovaj glikolni tonik, vi malte ne odmah ujutru primetite da vam je koža glađa i ostalo. Za ovo je potrebno možda 2 ili 3 korišćenja, čisto kako bi koža odradila to što treba. Ne mogu da vam opišem koliko je dobar, zaista. Dala sam ga čak i komšinici koja, inače, mislim, me pitala da li će otpasti lice, mislim, da li će se slučajno možda upaliti od kiseline ili tako nešto, pošto je, mislim, ono, tremaroš kad je koža u pitanju, što razumem jer je koža izuzetno osetljiva i reaguje na sve živo. Ja sam joj dala ovo da proba, ona je došla i bila pozvano, vidi, nestala mi borica između oprava. Tako da, zaista, fantastičan proizvod, ogromna preporuka za njega, kao što rekao, DM, Magic Beauty site, neverovatno. Sada prelazimo uslovno rečeno na serume, mada ovdje imamo jedan serum, jednu esenciju, jedan hidrator, tako da od svega pomalo. Serum koji me je potpuno oduševio prethodne godine i koji apsolutno zaslužuje hype, ako mene pitate, jeste Vichy Mineral 89, ovo je verzija ona Probiotic Fractions. Kao što možete vidjeti, potpuno je prazan, znači kada pipete nije mogla da stigne do kraja, ja sam onda sipala u ruku, potpuno prazan proizvod koji ide u potrošene proizvode odmah nakon ovog videa. Mene je oduševio, ali stvarno me je odistinski oduševio. Već sam vam to spomenula, čini mi se u nekom vlogu, da sam primetila da mi je koža toliko mirna kada njega koristim. U smislu toga, ne samo da je hidrirana, nego da jednostavno nemam ono mrvicu, flekice, negde, ništa, do te mere da ja kada sam njega koristila, čak ni u PMS-u nisam imala nikakve nepravilnosti.
ne preterujem, bukvalno. Znači, mesec kada ovo koristim, meni se tokom PMS-a ne pojave bubuljice. Šta je u njemu, šta se dešava, ja pojma nemam. Njemu jeste zaista jača cena, to se slažem u potpunosti, mislim da košta oko 3000 dinara, ovih 30 ml. Što se mene tiče, ja mu skidam kapu kako je uredio moju kožu, sigurna sam da ću ga koristiti ponovo. Inače, običnu verziju, ono Mineral 89, nisam probala. Ova Probiotic Fractions mi je otkriće, zaista fantastičan proizvod. Drugi proizvod, hvala dragoj šmizletini na njemu, s obzirom da mi je ona poklonila, je Uriage esencija, vodena esencija, Glow Up Water Essence, koja obećava da će da hidrira kožu, da će da je balansira, rebalansira i da će da je posvetlji, odnosno prepostavljam ujednači, namenjene svim tipovima kože, ima čak 100 ml, što je zaista jako velika mililitraža za proizvod za lice. Ovo je čudo koje se ne troši, ja ne znam koliko sam ga meseci koristila, potrošila sam fazon 2 prsta, doduše nisam ga koristila baš i ujutru i uveče i ne bukvalno ono 30 dana mesečno. Ovo je jedan tako divan booster, ako vam je potrebno malo hidratacije, zaista je predivan, miris je nestvaran, znači ovo je jedan od najljepših mirisa koje sam ja osjetila. Mislim da je bobičast, ali mislim prvo ja sam trenutno pod koronom, tako da mi miris nije jača strana. Drugo, mislim da je jako specifičan, jer jeste bobičast, ali ima tu još nečega. U svakom slučaju ja volim da mi proizvode mirišu, tako da mi se ovo sviđa. Druga stvar, odličan za hidrataciju, odličan za lejerovanje, odličan za stavljanje više proizvoda, kako mi to kažemo, slojevito, ajde, nanošenje proizvoda, tako da je super i ispod SPF-a, i ispod običnih krema, i ispod drugih seruma, i preko, znači šta god, bukvalno predivan, predivan jedna vodica koja zaista pravi veliku razliku, tako da od mene preporuka. I posljednji proizvod, najveći, krenuli smo sa 30 na 100 ml, ovo ima 150 ml, verujem da znate, Hada Labo, običan beli hidrator, ja bih vrlo rado voljela da probam apsolutno sve hidratore koje oni imaju ponude, međutim ovo čudo ću potrošiti nikada, ne znam koliko je potrošeno, ali ja ne znam koliko ovo traje, ovo bukvalno, ono, ako živi više žena u kući, da kupite jedno, pa da za godinu dana završite vas tri. U svakom slučaju, ovo je takođe proizvod koji mi se mnogo, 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 mnogo svidio, ja zaista primetim razliku. Znam da su priče da neko nema pojma šta ovo radi, neko ima, ja primetim razliku. Ono što vam nisam rekla, što mislim da je bitno da se napomenem za apsolutno sve proizvode ovog tipa, zapravo bilo koji serum, bilo koju esenciju, hidrator, fluid, sve to što znači ide na lice, da kažem uslovničeno odmah ili ispod kreme, ja sve to stavljam na vlažnu kožu. Mislim da je to jako bitno da spomenem kada je ovaj hidrator u pitanju, imajući u vidu da je on na bazi hijaluronske kiseline, da je hijaluronska kiselina, njoj je potrebna vlažnost da se prosto uhvati za nešto, da se zalepi za nešto i da tu vlažnost zapravo zadrži u samoj koži i preko njega obavezno takođe ide nešto kako bi sve to, opet kažem uslovničeno, zaključalo. Ovo, opet kažem, ima 150 ml, ne sadrži nikakve mirise za slučaj da vam mirisi smetaju, da ste osetljivi na parfeme u proizvodima, tako da mislim da može da odgovara i ljudima koji zaista imaju osetljivu kožu i što se mene tiče, velika, velika preporuka. I sada prelazimo na kreme za lice. Prva jeste Multi-Active Biological zelena krema. Ona je namenjena za suvu i osetljivu kožu. Inače, dolazi u kutiji. Ovako izgleda kutija. Čisto da znate ukoliko rešite da je potražite. Ja sam zapravo mislila da je ovo bilo prošle godine u favoritima i iznenadila sam se da sam ja zapravo ovo tek počela da koristim prošle godine. Samo čisto da vidite. Znači, ja sam nju pojela. Bukvalno, ona će sada da ide u potrošene proizvode. Ovo je najbolja krema koju sam ja probala, krema koja meni najviše odgovara po svim osnovama. Da se razumemo, postoje kreme koje se meni mnogo sviđaju, mislim ovdje će biti još dve, ali ovo je nekako krema koja bi mi bila sigurica, da ne znam šta hoću, da ne znam, ne želim da rizikujem i tako dalje, ja bih izabrala ovu kremu. Pored toga je izuzetno povoljna, tako da
u poređenju sa ovom drugom kremom koju ću vam ovde pokazati, mislim da je duplo jeftinija, pa je to, jel te, i dodatni plus. Što se tiče ove kreme, ako zanemarimo miris koji je meni bitan i predivan, ali znam da nekima može da smeta, jako lepo hidrira, jako lepo bazu ima, ne rola se, super je ispod šminke, jednostavno ja nemam zamerke. Bukvalno nemam zamerke, ovo nije krema od koje ćete izgledati masno, ovo nije krema koja se lepi, ovo nije krema za koju treba da čekate 100 godina da se upije, ona je apsolutno, ja jednostavno nemam zamerku, ne znam šta drugo da kažem, nemam zamerku kada je ova krema u pitanju. Tako da, što se mene tiče, ogromna preporuka, možete pronaći u drogerijama, možete naručiti sa multi-aktiv sajta, tako da ukoliko rešite da probate, od mene imate ogromnu preporuku. Ako ste gledali januarske favorite, onda znate da trenutno koristim roze verziju, meni podjednako dobra, tako da imate preporuku za ove. Druga krema, kao što rekoh, koja je skuplja, takođe odlična i takođe siguran izbor, jeste ova CeraVe. Ovo je konkretno noćna verzija, dnevna verzija ima SPF, međutim ja ne volim kreme koje su ono i za hidrataciju i SPF, pritom mislim da je SPF 25. Ovo je znači CeraVe Facial Moisturizing Lotion za normalnu i suvu kožu, kao što rekoh, noćna verzija, i pakovanje je sada opet potpuno prazno, ali pakovanje izgleda ovako sa pumpicom, međutim rekli ste mi da bi trebalo da isečem ovo pakovanje jer dosta proizvoda ostane unutra, tako da možda nakon ovog videa to i uradim. Ovo je opet jedna sigurica krema, ovo je krema koju sam koristila kada god sam imala neke iritacije, kada nisam želela da rizikujem sa nekim drugim proizvodima, jedan fantastičan proizvod, jedan bazični proizvod, znači ovo nije nikako čudo od kreme, pritom ona ne sadrži nikakve mirisi, tako da znate da ukoliko mirisi smeti, ona može da bude super izbor. Dobro hidrira, dobro neguje, dobra je baza, lepo izgleda na licu, opet kažem, bez zamjerki ikakvih, sem što može nekome da bude dosadna u smislu toga da je ovo jedna bazična krema protiv koje ja nemam apsolutno ništa protiv, i kada želim kiseline ja izaberem kiseline, kada želim SPF ja izaberem SPF, kada želim kremu ja želim najobičniju kremu, tako da da, od mene je zaista ogromna preporuka, generalno CeraVe proizvodi su me oduševili ove godine, to sam malo spomenula u januarskim favoritima, ali vidjet ćete i u Nezi tijela, jedan njihov proizvod i ovdje dva proizvoda, tako da od mene preporuka i za ovaj. A za kraj, dvoumila sam se da li da ovu kremu ubacim u favorite godine ili ne. Jeste me oduševili, već ste vidjeli u jednom videu, međutim, ovo nije savršena krema. Zašto je ubacujem? Ubacujem je zato što mislim da je jako teško pronaći dobru kremu sa zaštitnim faktorom koja je povoljna. Mnogima ne odgovaraju i mislim da je to negde razlog zašto mnogi izbjegavaju da nose SPF. Ovo možda čak i nije moja omiljena krema, nije najbolja koju sam probala, ali sad ću vam sada objasniti. Da vam ja pokažem o čemu se radi. Ovo je Velneina SPF 30 krema koja ima super praktično pakovanje jer dolazi sa pumpicom. Ovako, pakovanje inače ima koliko beše? 50 ml, znači klasične klasična veličina, UVA, UVB zaštite dolazi u kutiji, možete da kupite samo u Liliju. E sada, ima još jedna stvar da znate, vrlo često je rasprodata, čim se pojave, kupujte i to je to. Zašto mi se sviđa ova krema? Ova krema mi se sviđa, ok, zbog cene. Cena je zaista jako povoljna, odlična je. Mislim da lepo štiti, bez obzira što je faktor 30. I da sada ovde ne bih previše ulazila u to kako se razmazuje i kako izgleda na licu, imate kod mene na kanalu SPF testiranje, mislim da imaju tri kreme, pokazala sam vam koliko se dugo razmazuju, kako izgledaju ispod šminke, kako izgledaju nakon nekoliko sati itd. Zašto ovo stavljam? Zato što, mislim, u favorite. Zato što, kao što rekoh, ovo je najpovoljnija krema koja je meni odgovarala. Zapravo jedina zamerka koju ja imam na ovu kremu jeste da me peku oči od nje. Tako da izbjegavajte prede oko očiju. Znam da to ne može uvijek da se izbjegne, pogotovo kada je hladan period, kada je vruć period, izvinjavam se, pa onda se znojimo i brišemo i sve to. Ali, evo, mislim, ova krema se upila, nema praktično ništa, nije sjajna, nije masna, nije teška na licu, ništa od toga. Opet kažem, jedina zamerka jeste da me peku oči i da nije faktor 50 nego faktor 30, ali imajući u vidu da je cena, na primjer, da sam ja nju platila oko 350-400 dinara bez premice, tako da otud i ona ovde.
Nadam se da ste uživali, ne znam da li sam se previše raspričala ili ne, ali ovo su zaista bili proizvodi koji, znači svakom od njih bi se vratila, svakog od njih bi kupila ponovo, svakog od njih bi koristila iznova i iznova, tako da od mene ogromna preporuka za njih. Ja se nadam da ste uživali, pišite mi šta je vas to oduševilo, kada je negalice u pitanju, pišite mi da li ste probali neki od ovih proizvoda, a mi se vidimo vrlo uskoro sa novim videom. Toliko od mene za danas, ćao!